Koliko puta ste čuli ovaj zvuk? Da, to je jedan od onih zvukova koji se nikada ne zaboravljaju. Ne izaziva prijatna osjećanja. Bez vode komarac ne bode. Komarci. Ova svetski poznata napast, na izgled bezazlena, može biti itekako opasna. U poslednje vreme sve je više obolelih od groznice zapadnog Nila, koja nije karakteristična za naše podneblje, a glavni prenosilac je kućni komarac. Komarci su deo grupe od preko 3.500 insekata iz iste familije Culicidae. Ipak, njihovo postojanje je izuzetno važno za naš ekosistem. Ne i gradski. Larve kao rani deo razvoja komaraca su značajan izvor hrane za mnoge vodene životinje, na prvom mestu ribe, ali i pojedine ptice. Žive između 50 i 60 dana. Larve komaraca se nalaze svuda gde ima stajaće vode, dok se odrasli komarci nalaze svuda. U visokoj travi i gustom zelenilu, ispod lišća i u grmlju, u podrumima, garažama, šupama, štalama, svuda gde ima vlage, a neki se zavuče i u naše spavaće sobe. Najaktivniji su na temperaturama između 15 i 25 stepeni, a ne mogu da funkcionišu na temperaturama ispod 10 stepeni. Komarci se hrane krvlju. Kroz malo mesto ujeda, u našu krv ispušta aktivne supstance koje izazivaju svrab. Mnoge vrste mogu na taj način i preneti mnoge zarazne bolesti poput pomenute groznice zapadnog Nila, Zika virus, malariju i mnoge druge. Komarci godišnje ubiju više ljudi od mnogih drugih, nama na izgled opasnijih životinja. Ovi insekti su odgovorni za smrt preko 700.000 ljudi godišnje. Protiv komaraca se možemo boriti na više načina. Jedan je organizovano suzbijanje komaraca od strane lokalnih samouprava, ali i sami možemo biti efikasni u borbi protiv ovih insekata. Adekvatnom proverom dvorišta i suzbijanjem larvi smanjit ćemo opasnost po sebe i svoje najbliže. Depresije tla, ostavljene igračke u dvorištu, netretirani bazeni, hemijski, mesta gde se skuplja kišnica, kanalizacioni otvori, kante sa vodom, začepljeni oluci i mnoga druga mesta koje možemo svesti na minimum, a potencijalni izvor vlage su, treba tretirati tako da onemogućimo razmnožavanje komaraca. Redovnim uređenjem dvorišta, a na prvom mestu mislimo na redovno košenje trave, orezivanje žive ograde, kao i druge baštenske poslove, pored toga što smirujemo živce dok to radimo, oduzimamo komarcima mesto za odmor. Upotreba larvicida predstavlja efikasan način suzbijanja larvi. Pomenuti bazeni, kofe sa vodom, neočišćeni oluci i sva mesta gde se voda zadržava treba da budu ispražnjeni. Kofe, činije i sve posude u kojima se voda nepotrebno zadržava treba da budu okrenute otvorom na dole kako bi se skupljanje vode svelo na minimum. Najefikasniji vid zaštite stambenih objekata su zaštitne mreže na prozorima i vratima. U večernjim satima, tokom letnjih dana poželjno je nositi prozračnu odeću dugih rukava i dugih nogavica. Zatvarajte vrata i prozore ukoliko nemate mreže. Ne ostavljajte garažna vrata otvorena. Koristite klima uređaje za provetravanje. Kako napolju, tako i unutra. Komarci vole vlažna mesta poput kupatila, slivnika, tuš kabina i sva mesta koje su mračna i potencijalni izvor vlage. Jednom nedeljno održavajte higijenu tih mesta, menjajte vodu u vazama za cveće. Koristite insekticide za unutrašnju upotrebu, uvek pratite uputstvo za upotrebu. Takođe, upotreba repelenata predstavlja izuzetno efikasan vid borbe protiv komaraca. Pravilno korišćenje je potpuno bezbedno i za decu i za odrasle, a garantuje prijatne šetnje pored reke sa porodicom ili prijateljima. Budimo pametni i pobedimo komarce. Bez vode komarac ne bode.